Kristina, u razgovoru sa Anom Korać pričala si o svojim planovima kada izađeš iz zadruge i pomenula si razvod od slobe. Međutim, rekla si da, naravno, planiraš da se razvedeš i da završiš sa tim, ali da pre toga ti i on morate nešto važno da se dogovorite. Da li ćeš ti da mi kažeš na šta si mislila ili da te ja pitam? Pa... Tako je. Pa moramo se dogovorimo kako ćemo to da, mislim, kao i svaki par, da rešimo to sporazumno ili tužbom. Imovinu kako ćete podeliti i par? Tako je, da. Ovaj, i između ostalog i oko toga, što se tiče para koje su uložene u njegovu karijeru, ja uviše nemam razloga zašto bi ja to oprostila. Tako da, eto, oko toga da se dogovorim. Pa ti to nisi oprostali u braku, što bi sad? Kristina, ja moram da te pitam, mi smo na portalu telegraf.rs pisali o tome da je reč o cifri od 15.000 evra. Da li je to tačno ili ne? Malo je manje. Dokružit ćemo na neku drugu cifru. Ali to ćemo se on i ja dogovoriti. 14.900. Znači, ako sam ja razumela, ti ćeš... Ako sam te dobro razumela, ti ćeš se razvesti pod uslovom da se dogovorite oko vraćanja duga, je li tako? Ne, ne, pa ja ću se razvesti sve jedno, ovaj, to da će on meni da... Ovaj, pa reci, koja je cifra već? Da će da on to da vrati ili ne, da će on da vrati, ne samo za to, nego i to milion drugih stvari ovaj, koje on treba, koje su tu uključene, on to vrlo dobro zna, a ovaj, nema razloga uopšte da budem... Kako pa kažem, ti je, ja sam to njemu